Ovako izgledao delić atmosfere iz Beogradskog Sava centra kada je prvi put nastupila trupa Una Saga Serbika. Najboljša Gromilica nama u studiju emisije za Beograd i govorimo dakle, na ovu temu, ali i o novim poduhvatima i o tome kako mlade generacije mogu da uče pokret. Dobrodošao. Poštovanje, bolje vas našao. Kako je krenula ideja za Una Saga Serbika? Pa, sama ideja je krenula od velikog prijatelja mog, Krsti Svetozara, koji je inače isto koreograf u samoj trupi. Ideja o projektu da se napravi modernizacija naše tradicije, našeg folklora. Tako smo krenuli zajedno u projekat, zajedno sa Boškom Đorđevićem, rediteljem, i sa velikom ekipom koji su radili i 3D animaciju, i svetlo, i ton. Jedna velika organizacija. Koliko ljudi nastupa? Nastupalo je tada, je nastupalo oko 40 ljudi u ansamblu i 6 solista. 46, velika trupa. Ogromna. I koliko dugo ste pripremali? Pa dugo smo, spremali smo od marta meseca do oktobra. Do oktobra meseca i onda smo izašli sa projektom. Da, i kada vas porede sa The Lord of Dance, kako to sad izgleda, odnosno prija li ili ne? Pa prija, zato što je to, kad neko kaže Lord of the Dance, kaže da je on velika svetska organizacija, velika svetska trupa. I nekima se više sviđa, neki su zadovoljni što i mi imamo tako nešto, mislim na državu, kao što je neko se setio da napravi tako neku veću trupu. Ako se ne varam, Sloba Marković je pisao muziku. Sloba Marković je pisao muziku, da. Koja je potpuno prilagođena našem ritmu. Prilagođena, da, i mi smo sagledali da sve te naše ritmove upotrebi, ali da ih i modernizuje kroz razne te efekte koji postoje u samoj muzici. Onako sasvim subjektivno i slobodno, misliš li da imamo jako dobre igrače? Imamo odlične igrače u Beogradu? Da. Imamo odlične igrače. To ljudi koji prate vas znaju. Mislim da imamo odlične igrače, ali mislim da nisu dovoljno iskorišćeni. Da im se ne daje dovoljno prostora da budu iskorišćeni. Imamo odličnu decu, evo, to vidimo i na televiziji da rade. Dobro, sad to ljudi ne znaju zato što to nije toliko javno. Imamo decu koje osvajaju nagrade po inostranstvu. Tako da mislim da, s obzirom da smo mala država, da imamo baš potencijal što se tiče igračkog smisla. Kako si ti postao i ostao zaražen virusom igranja? Postao sam davno, postao sam kao mal. Od 7 godina igram i ceo život igram. I proputao sam svet igrajući. 2000. sam krenuo u pozorištu da radim, prošao sam audiciju i od tada radim u pozorištu. Evo, u pozorištu na Terazijama već 15 godina, bavim se mjuziklom. 2010. sam dobio stipendiju za Jacob Spillov školu. Četvokira? Da, Četvokira u Massachusettsu. I jedno divno iskustvo, sa velikim ljudima radio i učio od njih. I od tog momenta sam počeo se bavim koreografijom i počeo da radim na sebi i na svojim predstavama. Nisam toliko se bavio javnim životom kao evo, ovo kod tebe. Da probaš malo da vidiš kako. Malo da vidim kako. Ali, šalim se. Ali u svakom slučaju sam dosta radio u pozorištu i za sad imam pa preko jedno 30 predstava napravljenih u Nišu, u Zrenjaninu, u Novom Sadu, u Beogradu, u Kragujevcu, po Srbiji, na Kosovu. Sada je nešto da u poslednje vreme se dosta može čuti da se na Kosovu naši reditelji, dakle, su vrlo angažovani i spremaju predstave tamo. Da. Ja sam tamo prvu predstavu radio, tamo kad oni su prelazili iz Kosovske Mitrovice u Gračanicu, vratili su se na svoju scenu i tamo smo radili u Domu kulture Hotel Kosovo. I to je prva predstava od koje je sve krenulo, da se ponovo nešto dešava tamo. I to sam radio i velika mi je čast što su me zvali da radim na prvoj predstavi. Svi naši su bili tamo, naše ministarstvo je bilo i zvanično je otvorena ta scena bila. I vrlo uspešna predstava koja je dobijala i nagrade na festivalima, putovala. A posle nje su se desile još jedno 3 ili 4 predstave. Da, evo, da ovih dana nekako baš se čuje kroz vesti. Da, evo, Goran Marković je skoro imao premijeru u Zvezdari teatar sa predstavom Odozdo i tako.
Baš lepo radi. Je li to posebno nadahnuće bilo kada si predstavu radio baš na tom području? Pa jeste, znate kako, ja sam prvi put bio tamo. I bio sam i u Gračanici, sve to nekako, sve je novo, nikad video. Ali najviše što me oduševilo su ljudi i sam prijem kod tih ljudi. Koji su kao da sam došao kući. Znači, toliko su gostoprimljivi da ja nemam reči. Da. I super, i ostao sam u odličnom kontaktu sa svima njima, radio sam još jednu predstavu. I daj Bože, opet ćemo se sarađivati i raditi zajedno. Rekao si radim na sebi i to se često može čuti kao jedna od rečenica ljudi koji su vrlo uspešni. Koliko zapravo si dozvoljavao da te okolnosti povedu, odnosno koliko je bilo teško da se ogradiš od okolnosti da kažeš dobro, sad nisu idealni uslovi, ali ja ću uraditi sledeću stvar. Da, teško je Una Saga Serbika postaviti, ali yes, uspećemo. Koliko je to važno i kako si uspeo? Pa mnogo je bitno imati neki cilj i prevazići te prepreke. To su usputne prepreke. Da li je sad stanje u državi ovakvo, da li nemamo para ili imamo para, ali je bitna ta satisfakcija da prvo voliš to čime se baviš i da sa tim prelaziš preko svih mogućih prepreka, kako da kažem. Danas neke mlade ljude ćeš učiti pokretu zajedno sa svojim kolegama. Pa hoću, krenuli smo u to. A to je škola mjuzikla, zove se Bulevar 77, u ustanovi kulture Vuk Karadžić. I to je prvi put nešto što je u Srbiji, a mislim da je velika potražnja za tim, pošto radim u pozorištu na Terazijama, baš mjuzikle, i vidim da su ljudi željni toga. Nama su stvarno pune predstave, bez obzira koja je predstava, bez obzira koji je naslov, mi uvek imamo publike. Ne govorim da druga pozorišta nemaju. Ali nemate problem sa posetom. Ali stvarno nemam. Mislim da smo uvek puni i sigurno jedno 15 dana pre nego što dođe do predstave je to rasprodato. I onda smo se usudili da krenemo u to da mlade ljude već spremamo za taj neki, pošto ima na audicijama, kada dođu na primjer, evo, na Terazije, obično su to ljudi koji ili pevaju, ili glume, ili igraju. Ne rade sve tri stvari. Što jeste teško, to je jedan od najtežih žanrova pozorišnih. A postoji neko ko može sva tri talenta da ostvari? Postoji. Postoji. Postoje glumci i to su naši ljudi. Nisu neki tamo. Da, nisu neki tamo. Šalim se, evo, tako da smo okrenuli u to, ljudi koji bi radili u toj školi. Bojana Stefanović je tako. Bojana Stefanović bi radila glumu, Bule Goncić, Dara Đokić, Ivan Ilić i Milan Nedeljković bi radili, kako se zove, pevanje. I moja lepša polovina je Elena Gromilić. I ja bi radili na pokretu. Elena isto radi u pozorištu na Terazijama 13 godina kao balerina. Isto je bila u Americi na Broadwayu, samo ona nije bila u školi toj. Ona je bila baš na Broadwayu, u Broadway Dance Centru je učila i radila. Tako da ćemo mi preneti to znanje i mislim da je vreme za to. Jer imamo dovoljno godina da prenesemo to. Je li nastupio šok kada si se vratio iz Amerike, kada ste se vratili i nastavili ovde da radite zapravo na njihove uslove, naše uslove, ili ni to niste dozvolili da vas omete? Pa nismo. Mi smo već ovde imali kontinuitet taj rada. Tako da sve što smo tamo naučili je nadogradnja. I treba promeniti taj način, da taj način dođe i ovde. Skroz je drugačiji pristup mjuziklu u Americi, oni to rade od pamtiveka, tako da mislim da treba ući u to, da treba ljude obrazovati u tom smislu. Kod nas za mjuzikl na fakultetima, na FDU ili na... Ne postoji katedra, bila neki kao predloga. Postoji, scenski pokret, da, postoji balet, da, postoji gluma. Ali svi glumci, sve je to pored, nije to toliko bitno kao što je sada gluma ili igraču. Nije bitno to toliko da sad ja pevam zato što ću da igram.
pa sad ima hor koji peva, a ja ću da igram. Tako da, ako njih je to drugačije, ja sam tamo dok sam bio, bio je čovek pored mene, ja nisam znao ni ko je, ni šta je, iz Njujorka, i koji je radio, igrao sve živo, barabar sa nama. I ja shvatam da je čovek operski pevač, da uopšte nije igrač, a sve je igrao kao igrač. I ja nisam, ja sam prvo mislio da je igrač neki. Da, eto, da. Tako da ispostavilo se da je čovek bio gostujući ovaj pevač kod nas, a on je inače glavna uloga Billy Elliota na Broadwayu. Da. Trenutno. Sam. Pa samo, da. Jel postoji najdraža srcu uloga, odnosno igračka rola u pozorištu na Terazijama za tebe? Pa za mene proces rada, kao proces rada, spremanje predstave je nešto najlepše što se desi. Sama predstava kad izađe, onda svi su nekako dobro i onda to živi, ta predstava, i živite se tim. Ali proces rada, to je najlepši deo i najkreativniji. Mislim da sam se baš zato odlučio da se upustim u te vode pre jedno 6 godina kao koreograf. Jer mi smo, evo sad, mi smo radili Chicago sa Kokanom Mladenovićem i to je meni jedan od najboljih i najkvalitetnijih i najlepših procesa koji sam ja ikada imao u životu. Da. Mislim, to govorim kao mlad. Imao sam posle kao koreograf. Da, da. Ali da. Ovaj, tada sam vidio da je to meni nešto najlepše što može da se desi u tom svetu. Jedna još od misija, naše misije za Beograd, jeste i da ohrabrimo mlade ljude da krenu putem svog srca u izboru zanimanja i profesije. Nekako roditelji nam često sugerišu kako biti hrabar i kako ići putem svog srca. Pa treba dovoljno slušati, treba vidjeti treba probati sve. Ja mislim da treba probati sve. I ja, na primjer, eto, volim i da vozim motor, volim i da vozim skije. Ja probam sve i šta mi se dopadne, to čini. Naravno, i ja to radim. Da. Ja mislim da treba isprobati sve i šta mu nekako najviše prija da sad ide sve više i više u to. Da ja sam trebao da budem dizajner, ali eto nisam. Srce jače lupa kad igraš. Pa da, došao sam na audiciju pozorišta i ostao sam u pozorištu. Jesi pre toga bio u KUD-u, je li tako? Jes, da. Bio sam u KUD-u Frula i sa njim sam proputovao skoro ceo svet. U svakom slučaju, mislim da treba samo izabrati ono što je najbliže srcu, da tako kažem. Da. Eto. Beograđanima i ljudi koji ne žive u našem gradu, da kažemo da će u maju u Saga Serbika ponovo u Sava centru da. Biti. Da, 7. maja u Sava centru u Saga Serbika napravi nije novi projekat, to je već postojeći projekat Igre i zvuci Balkana, ali sa dosta izmena. Tako da neću ja da otkrivam šta će biti izmene, ali najavit ćemo na vreme i doći će najavit ćemo, tako ljudi da vide. Mislim, već je to objavljeno, ide na društvenim mrežama i već se ljudi interesuju kad karte, šta s kartama i tako. Mi jedva čekamo, uzbuđeni smo, evo 2 meseca unapred smo uzbuđeni što će se to desiti. Tako da, eto, naporno radimo svaki dan. I uporedo sa time imamo premijeru koja treba da se desi pre toga, a to je početak aprila, Banović Strahinja. A da, to je u Vuku da, također. To je u Ustanove kulture Vukaradić. Banović Strahinja, premijera, početak aprila, Una Saga Serbika, trupa. Divno. Tako da ćemo vidjeti. To je više pozorišna priča, dramaturška, nego što je sad bilo Igre i zvuci Balkana, koje je više kao show napravljen, to je tradicionalno igranje naše modernizovano. Da. Hvala ti puno, najboljše, na izdvojenom vremenu. Nema na čemu. Evo, za sam kraj ovog razgovora ćemo da se podsjetimo pozorišta Boško Buha i tamo si radio koreografiju, ili tako? Tamo sam radio dosta, tamo sam radio sa Milanom Karadžićem, rediteljem, pa radio sam na jedno 6-7 predstava, ako ne i više. I dalje, ja za njih kažem, to je moja druga kuća, ja se tamo osjećam prelepo. Da. Pogotovo što najviše sam radio na tim dečijim predstavama, što je i nešto najlepše. Tako da imam divnu saradnju sa pozorištem Boško Buha. Da, mi podsjećamo na njihovu sanaciju prostorija i na borbu da se vrate na Trg Republike 3. Pa da, mi to radimo skoro svaki dan na internetu sa raznim stvarima, sa raznim nekim manifestacijama, da. Podsjećanje ljudi da to stvarno treba da se obnovi, zato što je to jedna od najvećih dečijih, da kažem, kuća u centru grada.
Mislim, ako nećemo deci, ne znam kome ćemo. Da, mnogi su odrasli i odrastaju uz buku. Pa kako ne. Hvala.